doba banalizacije, vulgarizacije, površnosti i promovisanje nekih novih čudnih vrednosti, zaboravljaju se one stare. Poštenje, čast, iskrenost, iznad svega rad. Ušli smo u vreme kombinacija, gde svako hoće da dobije nešto za ništa. Na brzinu stekne privilegije i društveni status. Verujem da se i na neki drugi način može uspeti, a ne biti poznat samo po poznatosti. Zbog toga, gosti ovog serijala će biti ljudi koji su do svog uspeha došli poštujući onu staru. Da nam živi, živi rad. Da živi rad. Siniša Žarin, večito u sukobu između tehnike i umetnosti, sa iskonskim pitanjima koga pre da zadovolji, majku ili oca. Zato je pokušao da spoji nespojivo. Zanatlija koji veruje u ručni rad, pasionirani sakupljač muzejskih eksponata, otkriva čari roditeljstva i na pragu osme decenije. Zato ga treba razumeti i podržati u toj njegovoj životnoj ulozi večitog mladića, jer on je takav. Dobroveče. Siniša, i tebi dobroveče. Poštovanje. Je ti drago što si došao? Naravno. Imaš frku? Samo je malo tamno. Tamno? Da, da. Zašto tamno? Ne znam šta ćete mi raditi. Ajde, prvo jednostavno pitanje. Nekom ko te ne zna, čime bi, odnosno kako bi ti objasnio čime se baviš? Pa lakše ću objasniti čime se ne bavim. Pošto se dotičem svega. Vlasnik sam zanatske firme. Malo rekao bih nabildovane zanatske firme, pošto ima zaposleni preko 200 ljudi. To je više manufaktura, je li tako? Pa jeste, udružene zanatlije ili manufaktura. Čardak ni na nebu, ni na zemlji, ne pokriva ni jedno slovo zakona, ni jedno ni drugo, na moju veliku žalost. Onda vlasnik sam muzeja zaboravljenih umetnosti, Manual Forgotten Arts Museum. Imao čak i njegovu produkciju. Vlasnik sam i studija, dizajn studija koji je dosta referentan, pošto je radio za mnoge firme i radimo, eksponiramo se i van sistema, znači ne radimo samo za Manual, radimo i šire. Pa eto, otprilike tako nekako, mislim, jedan uži spisak. A šta te najviše veseli od tog užeg spiska? Kad odem kući da se odmara. Od tog užeg spiska? Od tog užeg spiska. Sada nema odmora, nego kad se smorim, uslovno rečeno na poslu, nikad se ne smaram, radim ono što volim, naravno. Šalu na stranu, obožavam to što radim. Ja mislim da se to na neki način i vidi. Onda odem, prezvučem se i odem na teren, odem u nabavku. Idem, kupujem artefakte. Vučem sa terena artefakte, mučim saradnike da to sređuju, čiste, da se to klasifikuje, obrađuje i sve tako. I čitav u jednoj kvoti ljudi nalazim posla u tom smislu. I obogaćujem muzeje i opisujem zbirke. Jesi naporan za šefa? Jesam. Gušiš ljude, a? Da. Iskorištevaš? Nije sporno. Eksploatacija? Na nivoju. Na nivoju. Znači, da. Eksploatacija, što smo učili, eksploatacija kapitalista nad sirotim radnicima. Pa i ja sam neki put, mislim, jadan radnik. Zato što ne prezam da uprljam ruke, ne prezam da se dohvatim posla. I prosto, pošto sam odrastao u jednom duhu koji možda najpre ljudi naše godište mogu da razumeju i prošli su i sito i rešeto, ja u tom nekom duhu, pa to nekoj inerciji radim, hvatam se u koštac sa problematikom i jednostavno opošljavam to sve. Kako se zove, za mene nema problema, nego ako već po starom shvatanju menadžmenta, menadžeri su ljudi koji rešavaju probleme, a ne prave probleme. Koji su sami kreirali? Pa, otprilike. Da, ima i toga, naravno. Ima i toga kad zapnete negde, onda se vratite dva koraka pa gledate o čemu se ovde radi. Kako god, eto, trajimo 40 godina, što nije malo i nije sporno. A kako si detinjstvo imao? Detinjstvo? Lepo. Lepo? Lepo. Divno. Divno. Kod babe i dede najviše. Roditelji su mi bili nakloni, bili su nježni. Tata je bio malo spartanac, malo je bio grub, ali dobro je. Sve se to ugradilo u mene i ja sam isto malo zaličio na oca. Ja te nervira to nekad kad vidiš neke njegove osobine? Naravno da me nervira. To da poludiš? Pa ne. Mislim, kako se zove, sve više ličim na tatu i sve više dolazim do načela koji mi je tata prorekao i kaže, vidjet ćeš ti jednog lepog dana, kad budeš to, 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 to i to, pa ćeš onda doći na moje grane pa ćeš vidjeti da je tata bio u pravu, što me jako nervira. Ponavljaš neke njegove greške? Naravno. Naravno.
Mislim, ovaj otac je išao i menjao poslove. Menjao poslove. Prvo je bio konstruktor poljoprivrednih mašina i alata i vrlo vešt i kako se zove konstruktor i imao je međunarodni priznate patente. I onda kad se razočarao, su ga izvarali, izvaćarili, kako to već išlo, kako se onda promenio posao, počeo da prodaje te iste mašine i promenio tu dve firme, Agrovojvodina u Novom Sadu i Poljoopskrba iz Zagreba i sa sedištem u Novom Sadu. Kako vam kažem? Mislim, ono, zaveden sam i poveden sam i ponosan sam što mi je Veselin, tako se zove moj otac, otac, i što mi je Marija, majka. Tako dalje. Jedno i drugo su tehničkog usmarenja. Majka mi je bila geodeta, a otac je bio mašinski tehničar. I sjajno su funkcionisali. Sjajno. Neverovatno. I kako se zove, nas je baba vaspitavala. I onda kad smo nestašni, a jesmo, tata je bio stalno izbivao van kuće, vraćao se tu i tamo za vikend. Onda, naravno, smo bili bezobrazni. I onda majka referisala tati kako se bili, on vadi kajš, kako to već ide i onda... Zato si krenuo da praviš kajše koje manje pa da, bole. Kao vaspitna mera, da. Vaspitna mera. Pa nije zbog toga, kako se zove, kajš se pojavio kao jedno od logičnih stvari, pošto ga nije bilo. Niko nije kajš nije nosio. Pričam odavno se... Mi su nosili učkure. Pa da. Pa i ne samo to. Svi smo bili mršavi. Pogledajte slike, pogledajte fotografije. Pa kad si mršao, onda ti treba kajš jer ti spadaju pantalone. Ne, pantalone su bile savršeno skrojene. Nabavljali smo ih u Trstu. I stajali su nam idealno i savršeno. I ceo Novi Sad, ja ne znam da li dvoje ljudi je nosilo kajše. I ako su ih nosili, mi smo izvali šminkeri. Tako da od desetine hiljada mladih ljudi koje sam poznavao, relativno mali broj ljudi je nosio kajše i to je moj bio prvi problem i moj prvi izazov. Mislim da patiš od te neke selektivne percepcije, sećaš se samo lepih vremena, ali naravno. O tom ćemo posle emisije. Da. A sada, šta si hteo da budeš kad si bio mali? Šta sam hteo da budem? Kad porasteš, šta si hteo da budeš? Pa ne znam, svašta nešto. Kao na primer? Pa, mislim, hteo sam da budem kao i otac, naravno. Proka prodavač. Konstruktor, da. Konstruktor. I pravio sam neke stvari, sprave mašine, mašinice male, ovo ono. Tako da su me profesori u osnovnoj pa potom i u srednjoj školi su mličavili da sam ja neke crteže crtao. Ja sam ja kod tate na Kulmanu. Kulman je ono, kako se zove, ona tabla koju razvlačite i crtate pod uglom. Da, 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 sa redisperima, grafosperima. Ili rapidografima. AutoCAD 80-70. Da, da, rapidografima za koje moji profesori nisu videli. I pitali su šta je ovo. To je bio rapidograf koja je moja majka, radeći urbanizmu, na osadskom urbanizmu, dobila na uslugu, znači dolazila na poslugu kako bi crtala planove. A moj otac je, s obzirom da je konstruktor, pravio te male uređaje mašinice, pa sam i ja pravio gledajući kako on radi. I onda sam došao pod lupu i pod sumnju da ja to uopšte pravim. Zašto? To je bilo toliko napredno i toliko drugačije, toliko odudaralo od moje generacije, da su rekli ocu, pa dajte, nemojte mu pomagati, nemojte mu, molim vas, pustite dete. Što da kaže, šta je ovo? On pravi ovo, pa ja nemam pojma, mislim, prvi put vidim i tako. Šta si hteo onda da budeš pronalazač? Pa da. Govori formalno obrazovanje. Da, pa tu je sad došao sukob da onoga šta sam ja hteo i šta je moj otac hteo. To je projekcija. Znači, moj otac je mašinac, on je hteo da ima sina električara, kako bi mi ujedinili znanje oko mašina i kako bi nas dvojica bili projektanti onoga što je on zamislio i tako dalje. Međutim, ja sam više bio mašinstvu naklonjen nego elektrici i elektrotehnici. U njegovu branšu? Da, pa on je to poželeo. I naravno, šta ću, mislim, nema mi druge, nego da budem ono što tata hoće. Znači, bio si poslušno dete. A mama je htela, da, jako. A mama je htela da budem, da idem u umetničku školu, pošto sam imao sklonosti, jako lepo crtao i tako dalje. Svi moji radovi su ulazili za neke, kako se zove, malo sam glasan, neki radovi su ulazili u neke izložbe, bile ugoćivane neke izložbe i tako dalje. I od mojih radova na kraju godine nije ni završio ni jedan ono moj, kako se zove, već je to sve razvučeno bilo, tako da nemam danas čime da se pohvalim. Tako i u srednjoj školi. Trebalo je, mama je zalagala se da idem na akademiju, pošto sam lepo vajao, već se i na neki način izgradio, jer sam ono, nije bilo ranije škola, nije bilo televizije, nije bilo emisije o tome, nije bilo interneta, nije bilo telefona. Kako se zove, čudno neko vreme, ali? Kako se zove, pa sam ja tako išao po izložbama, gledao, pokušavao to da oponiram i izazvao
i neke ljude da mi pomognu u tom smislu i da me pohvale, da mi kažu da nastavim tako. Dosta ljudi sa akademije dolazilo kod mene, pošto sam imao međuvremena, ne izvijem se. Ne, završi rad. Pa ja sam počeo i drvetom da se bavim. Počeo sam drvetom da se bavim, ali to je bilo vreme kad sam došao iz vojske i kad sam kupio ove mašine za obradu drveta. Ali nije ti padalo na pamet da studiraš pajarstvo, primenjenu umetnost? Jeste, ali nisam mogao pored oca koji ima čvrst gard. Mislim, bio je u kati gotovo, nema. Mislim, ne može da se prođe, mama jeste, ali mama je bila slabija linija i ja sam radio ono što otac kaže. I ti bi studirao verovatno neki umetnički fakultet? Ja bi, međutim, usmerenja su moje bila i nateran sam na neki način da studiram prirodne nauke. Ja sam upisao algebru, čisto algebru, na Prirodno-matematičkom fakultetu u Novom Sadu. Ja sam studirao 2 godine algebru. I nakon toga? Napustio algebru, otišao u vojsku. A što otac... si napustio algebru? Pa zato što nije mi se mililo. I nije, mislim, to je jedan, kako da kažem, suvoparni fakultet sa mnogo matematike, naravno, pošto je algebra u pitanju. A ja sam htio da se domognem na kraju tunela, da se domognem računara i računarstva. To mi je bilo zgodno i to mi je bilo lepo. Onda sam zbog pretnji starih oca, to je bila stara pretnja, ja ću tebe u vojsku, ja ću tebe u vojsku. Svi su išli u vojsku sad u 27. godini, na kraju, kad se već požene, naprave decu, povodu u vojsku. Ja sam i redak iz generacije, ako ne jedan jedini, koji sa 21 godinu otišao u vojsku. Zašto? I kako je on primio to? Pa počeli su da plaču i tata i mama. Da, ja sam to na ručku jednom porodičnom, to je bilo prigoda koja je bila neizostavna svake subote, svake nedelje. Mi smo taj imali tradicionalni porodični ručak i kad je tata zavapio kako si bio na kolokvijumu, si položio konjeno jedna i sve ostalo što ide sa svim mogućim epitetima koji je znao nežnim, da... Nežnim, onako, pedagoškim. Da, roditeljskim, da, očinskim. Ja sam samo gurno preko stola poziv za vojsku. Čak sam izdejstvovao i da odem ranije u vojsku, 15 dana, zakonski nije moglo se ide tako brzo. Preko međutim, veze. Pojavila se rupa, da. Ja sam otišao, zakukao sam tamo, rekao sam spašavajte me, ubi me čale, kako se zove sa svojim idejama. I ja sam otišao u vojsku da razbistim malu glavu. I ti imaš pozitivno iskustvo iz vojske? Pa da, imam. Ja sam bio jako nestašan, jako, kako se zove, nepodatan. I ovi oficiri su rekli, gde na zapade ovaj čovjek, šta je ovo, koji je ovo problem. Jedinstven sam bio i drugačiji. Stalno sam nešto izmišljao, stalno sam nešto bušio. Ja sam u vojsci, na primjer, ali to je, mislim, mogu da dignem spomenik vojske i JNA. Ja sam u vojsci otvorio mali kafić. I ja sam, da, bio sam služio vojsku. Preduzetnik. Preduzetnik, da, poduzetnik. Vojnik poduzetnik. Zato što sam u Zagrebu služio vojsku, bio sam poduzetnik. I ovaj, u stvari u Kerestincu kraj Zagreba, to je dvorac, ne znam da li neko zna, Kerestinac, to je spomenik. Mislim, to je vojska pretvorila u kasarnu, izbušila celo brdo. Dole u brdu, ispod samog Kerestinca, ispod samog dvorca, se nalazio bunker sa planšetama gde se kontrolisale nalet aviona i domaćih civilnih svi onih. A ja sam, pošto završio tehničku školu, bio opredeljen i poslat prvo u Sombor, nekih 105 dana, kako je to bilo. Tad se merilo u sat, da mi ne zamere koliko ste tamo, koliko ste ovamo. I otišao sam put, rekli su mi Zagreb, jer je VES, takozvano usmerenje, bilo Zagreb. Međutim, kad smo mi u neko dobu u ponoć seli u kamion, kad smo krenuli da se krećemo po Hrvatskoj, ja sam vidio da tu nema od Zagreba ništa. Mislim, to će biti na domak Zagreba. 20 km, 30 km od Zagreba se nalazi i kako se ve Kerestinac i odmah ustoje i samo. Šta Samobor. Si radio tamo? Šta sam radio? Pa radio sam svašta. Prvo, kažem, imao sam vozilo. Vozilo, ja sam bio dežuran i nas dvoje smo delili dežurstvo na tom vozilu. To je vrlo odgovoran posao. Bez obzira, šala na stranu. Vrlo odgovoran posao i mi smo na tim uređajima, to su bili, dan danas se sećam kako su se zvali uređaji, NATO pakta uređaji. E sad, odakle NATO pakt uređaj 70. godina, to sad nek znači, neko drugi... Možda je to vojna tajna još. Neko drugi razmišlja. Kako se zove, pa prošlo je 40 godina, pobogu. Kako se zove, se nešto promenilo. Elem, ja sam bio dežuran na tim uređajima. Uređaji su bili jako poverljivi. Nas dvoje smo delili. Imao sam, to je autonomno vozilo koje ima i šporet, ima sve i ima točkove, kamion i on se kreće. I u slučaju uzbune, mi smo imali ti uzbune te vrste. Mi
Mi smo se kretali po šumi i vraćali se se uvek na to isto staro mesto. Elem, ja sam kupio pribor za pečenje, kupio jaja, kupio mladog luka, skupio narezke koje je vojska odricala se bacala i muka bilo od narezaka, kupo, uzimo puding iz kuhinje, hladio to u zimskim danima i ja sam imao kuhinju. Tako sam da sam pored kafića imao i kuhinju. I naplaćivao sam te doručke dva jajeta, popularno. Dva jajeta, kako se zove, mladi luk i sve to. Tako da, možda da prodaš taj svoj patent, sada je to dosta u modi, dva jajeta. Da, da, prevaziđeno je sad to, kako se zove taj ceo patent i taj moj. I još sam imao jednu stvar koju sam zagovorio u Novom Sadu. Moj ujak je donao iz Amerike Polaroid kameru, gde se uopšte nije moglo skontati šta je to, kako to funkcioniše, kako to radi. Teško je bilo i otvoriti. Ja sam u Zagrebu onda kupio, zahvaljujući tim mojim inventima i zamaći tim mojim preduzetničkim koracima, ja sam kupio kameru, odnosno fotoaparat, i sa tim polaroidom slikao ljude koji su slali roditeljima slike. To je bilo kultno da vi pošaljete roditeljima sliku iz vojske. Ja sam to radio i slao slike iz vojske. Znači, uvek si imao taj osjećaj da napraviš pare? Ne, pa da, da napravim problem. Zašto? Zato što je vojna tajna. Pročulo se, da. Moralo se čuvati vojna tajna. Ja sam ljude slikao i na uređajima i svašta nešto. Mislim, glupost, 21 godina. Mislim, ni mozga, ni pameti. I onda se pročulo u kasarni da neko slika vojsku i da neko uzima pare, i to lepe i zamašne pare. I ja sam doživio pretres. I ja i svi ostali. Niko nije teo kaže da ofira ko je. Zato što je svako teo da pošalje sliku i on. Da pošalje i onaj ko je poslao, pa neće priznati da se i on slikao na uređaju. Mislim, sam sebe ofira. I onda su došli i do moje kasete. Kaseta je onaj ormarić metalni, gde se slaže, kako se zove, sva oprema i sve higijena i pribor i tako dalje. Svakom vojniku pripada ta jedna mala kasetica. Ja sam tu držao i fotoaparat. Stari oficiri su došli, gledali su to, doticali se i tog aparata i rekli su da aparata nema. Jer oni su očekivali neki stari format aparata. Nisu očekivali da to bude polaroid, da ne liči na aparat. Tako da sam ja izbegao ove sankcije. A šta si najbolje naučio u vojsci? Šta sam najbolje naučio? Ti si rekao da te vojska usmerila dosta. Da, jeste. Postoje jedan moj prijatelj, isto mlad, isto godište kao i ja, koji je isto službovao. Gde ja iz Novog Sada, znao sam ga sa Korza i znao sam ga ispred kafeja, to je bilo kultno mesto u Novom Sadu, gde smo se mi viđali. I on se zvao, sticam okolnosti, Zvonimir Čičak. Zvonimir Čičak je postojao i u Zagrebu, samo što je on bio Maspokovac. Maspokovac je pokret za rasturanje Jugoslavije. 70. I prvi pokušaj, da, 71. Savka Dačević Kučar, jedna od viđenijih političara, bliža Titu, i njih troje. On je bio prvi student prorektor u ex-Jugoslaviji i studirao je dva fakulteta. Jedan je bio teološki, a jedan je bio, kako se zove, filozofski fakultet. Jedan od umnijih ljudi u Jugoslaviji kao takav. I on je bio zaluđen idejom da se Hrvatska odvoji. Ja ništa, naravno, o tome nisam znao. On je 71. godine bio osuđen, 76. izašao posle 5 godina robijanja, izašao iz Zagreba je, u Zagrebu je bio, i onda ga je posjećivao brat od strica, novosadski Zvonimir Čičak. I ja nisam ni skontao, ja sam se požalio roditeljima da se nešto jako čudno dešava, da mene svako malo zovu na razgovor. Jer taj politički, kako se zove ili već kako, razumete, čovjek koji radi u kasarni i mi je postavio neka glupa pitanja, ja sam rekao da se vrte te isto pitanja, ću poludeti. Da sam već na granici izdržljivosti itd. ne znajući da sam ja na merama, a ne znajući ni šta je Maspok, a još manje ko je Savka Dapčević Kučar, razumete, a još manje da neko radi na razbijanju Jugoslavije. Elem, vraćam se iz vojske, nastavim da drugujem sa Zvonimirom Čičkom, koji je bio jedan od vrhunskih preduzetnika, pošto je i vrhunski kapacitet. On je imao dve firme, odnosno dve preduzetničke firme i dve zanatske firme. Jednim se bavio sa tekstilom, a to je, kako se zove, to su zvali u žargonu krpe. To su, znači, pantalone, farmerice,
majice, košulje i tako dalje. I druga je, to se nalazi na Mirogoju. Mirogoj je poznato groblje zagrebačko. I drugo je na Kaptolu, na samom Kaptolu. Pa jedno 100 metara možda od same crkve, od Kaptola. I tu je radio sa kožom. I ja sam, kad smo se vratili nazad, pomagao Zvonimiru Čičku, koga je hteo brat od strica da uključi u posao. Pomagao mu da radi neke stvari i brat ga je pitao, izvini, ko ovo radi? On je rekao, ja, ma da, đavolo, dovedi ti meni tog što to radi. I ja sam onda počeo da dolazim u Zagreb i preko Zvonka, novosadskog Zvonka, koji je stric od ovoga, kažem, ali, zagrebačkog, upoznao celu scenu zagrebačkog. To mi je bio ulaz. I svi su počeli da negotive i onda sam ja naučio posao tamo, jer mi je Zvonko bio mentor. On te je praktično naučio zanat. Tačno. I ne samo to, već me i preporučio na obali, zato što je postalo jedno šest, kako kažem, janjevačkih porodica. To su Janjeva, selo sa Kosova, gde su katolici. 99% su oni katolici. Oni su bili glavni u zanatima na takozvanoj Dubravi u Zagrebu. Kao što vidite, jako dobro sam znao scenu zagrebačku. Bolje nego novosadsku i bolje nego beogradsku. U Beogradu niste mogli baš nešto preterano da naučite u to vreme. Ni u Srbiji. I oni koji su se po tom nekom takozvanom Ante Marković zakonu odmetnuli u te vode, uslovno rečeno, pošto je on bio predsjednik vlade, on je prorekao da, kako bi se nabildovala priča o preduzetništvu, iskopirao je zakon iz Italije koji je bio, kako se zove, da 10 godina radite, pravite nešto, i onda se 11. godine prijavite i prijavite se, naravno, i postanete poreski obveznik. Ja sam po tom zakonu, kad sam se vratio iz vojske, registrovao se 82. 3. 4. 5. godine i počeo da radim stare zanate. Mogli ste da radite šta hoćete, da prodajete sa izjavom o starim zanatima. Odete na pijacu i prodajete, odete na tezgu i prodajete. Stanete negde i prodajete. Takav je zakon bio. Znači, sve ono što danas slovi kao siva ekonomija, onda je bilo dozvoljeno i preporučeno. Dobro, to doba Ante Markovića je bio zapamćeno kao doba prosperiteta. Ja sam isto tada postao privatnik, jer tada je tek se moglo praviti reklamna agencija privatno i tako dalje. U krugovima se pričalo, glavna tema je bila jesi krenuo svoj privatni biznis, čime ćeš se baviti i tako dalje. I ti onda ulaziš u te preduzetničko-zanatske delatnosti, inspirisan Čičkom iz Zagreba. Da. Vraćaš se u Novi Sad. Ali ono što priznaćeš i ti, da relativno malo je se u Srbiji se ljudi primilo na to. Smo uglavnom trgovinu radili. Pa da. Pa da. Niko nije se valato i niko nije suko rukave već. Svi išli linijom manjeg otpora. Pa dobro, pazi, i trgovina, intelektualne delatnosti su pitanje zavrtanje rukava i to je rad. Naravno. Ili si ti možda suviše još pod ovim komunističkom ideologijom da je jedini pravi rad se u prvom odeljku pravi, da je ima to proizvodnja. Ima tu raznih likova koji zagovaraju. Da, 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 da. Ima toga, naravno. Ima nešto. Ima toga. Naravno sam zadovoljan. Pa pobogu, to je sastavni deo mog detinjstva. Pitao si me kako mi je detinjstvo bilo. Što se ljutiš? Pa ne ljutim se, nego kažem. Dobro. Nego moje detinjstvo je bilo fenomenalno. I sad, svi koji se sad povampiruju i sve sad nove psihologije, filozofije, sve ono što stavlja na iskušenja sve nas i preispituje sve nas kako vas nije sramota, kako ovo, kako ono, mislim, meni je bilo super, meni je bilo lepo. Okej, nećemo sad o tome. Otkud Manuel? Zašto baš Manuel? Zašto Manuel? Da. Pa, ja sam razmišljao i koja je jedna od, kako se zove, reči koja bi mogla da zadovolji jedno širu publiku, gde bi značenje već u startu značilo i ofiralo o čemu se tu radi. Manual, engleski, jel da, znači uputstvo za upotrebu ili nošeno ručno. Manuali na makedonskom znači fizički radnik. I ja sam tu našao spoj istoka i zapada i nazvao se manual. A da ne bi sad bilo manual, pošto manual ne znači ništa i u pretrazi. Manual onda izlaze uputstvo za upotrebu. Kako se zove, ono se rekao The Manual Company. Tako da bi bliže odredio i tako dalje. Ima još jedna interesantna stvar. Rekao sam da želim, moja ideja, da brand danas izgovori manual više stotina miliona ljudi. Jesi uspeo? Jesam. Kako? Pa lepo. Mislim,
zadovoljstvo je moje, oni ne znaju šta je i u pretrazi isto kad traže, pronađu i mene, zato što smo visoko pozicionirana firma i tako dalje, zahvaljujući nekim drugim, kako se zove, intervencijima i to. Ali sljedeća firma, gdje smo po uzoru na ovu, radili smo Coffee with Milk. Coffee with Milk je Manuel, kao krovna firma, ima još tri podfirme. Jedna je Coffee with Milk. To je brand u stvari. Brand, da, da. I proizvodimo Coffee with Milk, pravimo Manuel Excel i Manuel Forgotten Arts Museum Production. Znači, to su stare torbe na kojima i radimo i dan danas istražujemo, koje kupujemo, koje su sastavne deo našeg muzeja, ali pravimo ih i komercijališemo. I oni su najprodavanije torbe. Zašto? Najteže se prave i ne možemo toliko da ih napravimo koliko ih ljudi traže. Na kraju krajeva moram da priznam nešto, mislim da ne bude neki hvalospev. Sve što napravimo, sve prodamo. Ne samo to, već jednostavno smo fenomen u nekoliko oblasti. Naprimjer, na našim društvenim mrežama, što smo se brže bolje latili društvenih mreža, imamo pet formata. Imamo Instagram, TikTok, Facebook i tako dalje. 24 miliona ljudi je prošle godine posjetilo naše formate. Mislim, to je fascinantno. Jugoslavija? Pa da, cijela ex-Jugoslavija i šire. Imamo listu pretraga. Nevjerojatno iskače Nemačka, iskače Amerika. Od ovih ex-jugoslovenskih republika bivših iskače Makedonija, Bosna, Crna Gora, naravno. Slovenija je posljednja. Slovenija ne pokazuje neke interese. A da te vratim na početak, kako je Manuel krenuo kao firma? Pa krenuo je ručno, kao stari zanat. Koji ti je bio prvi proizvod? Pa prvi proizvod je bio kajš. Kajš? Da, kajš. I ja sam, zahvaljujući tim vezama preko Zvonimir Čička, i to su bile takozvane tezge. I zvali su se na Hrvatskom primoru tezge. I te tezge su prodavale rukotvorine. Sve ono što se radilo po tom Markovićevom zakonu. Znači, da li su to ukrasi, neke male cipele, cipelice, da li su kajši, kajšići itd. Naši kajši su imali poseban izraz i poseban pristup. I rađeni su bili od vegetabila. Tad je vegetabil bio mnogo zastupljeniji. A šta je to? Vegetabil je koža koja je obrađena biljnim metodama. I imali smo sreće da imamo na 30 km od Novog Sada, to je Ruma, koja je bila ekskluzivni dobavljač vojske Jugoslavije. I oni su radili isključivo... Opet benefit od vojske. Opet vojska. Tako da, ti si malo sumnjiv da nemaš taj kosovski neki background. Ne samo tebi. Generalno sam sumnjiv. Počeo sam i ja da sumnjam. To je to. Elem, i onda? I onda sam išao po tim tezgama gdje sam bio preporučen od strane Zvonimira Čička, odnosno njegovog brata od strica. I mi smo pohodili sve te i sajmove i pohodili smo Jadransku obalu. I mi smo se tu nahvatali, ajde da kažem, para u žargonu. I kad smo otvorili prvi lokal, to beše 90. godina, doživjeli jedan veliki debakl u Srbiji, 15 dana niko nije ušao u lokal. I onda sam ja rekao, pa mi smo propali. Mislim, sve ono što je bilo, bilo je. Elem, šta ćemo sad? I to je bilo to. Za novu godinu, ajde kažem opet u žargonu, ubiše. Ubili. Imali smo 10.000 maraka promet za jedan dan. Mislim, fascinantno. Ali u pitanju su bile te sporne godine. Fascinantne godine kojih bih se rado zaboravio. I šta se dešavalo i tako da je puno izazova. A kako si preživao taj šok da prvi lokal koji si otvorio i nema ništa? Pa nisam ga još preživao. Još nisam. I još me prate trauma. Još je bilo strašno? Jeste. Jest. Užasno je bilo. A kako ti je, šta su ti roditelji rekli? Pa eto vidiš budalo. Ti to trebalo. Lepo smo ti rekli. Vataj će ti knjige pustiti i te kajševe tvoje i tako dalje. Ja sam bio uporan, baš uporan. Ja i moja partnerka u to vreme smo baš bili uporani. Nismo mogli, vi smo izašli i napustili firme. Ja sam napustio naftnu industriju Srbije. Naftagas inženjering, elitnu firmu Naftagas. Tada je to bilo. I ljudi su me gledali u čudo, moji prijatelji su rekli, ti siguran da ti to želiš? Ja sam rekao, ja sam pun para, ja sam pun ko brod. Da bi bio na velikim iskušenjima za 6 mjeseci, jer se situacija na terenu promenila. Kako si uspio da promeniš situaciju? Pa nisam ja menjao, menjala se situacija. Mislim, menjala se situacija, pristizali su izbjeglice. Da nećete verovati, izbjeglice su kupovali.
nevjerovatno, fascinantno. Ljudi su kupovali, otvorilo se i naviknuti smo na te situacije. U zoni odgovornosti Novosadskog korpusa krenuli su da vas bombarduju sa tim stvarima. Ljudi su ogrezli već u to. Vojnici i vojska je duge cevi na ulicama. Ljudi su nekako čudno, ali navikli na to. I nastavili su onu rutinu koja je bila pre toga. Tako da smo ih pretekli. U sljedećoj fazi ste postali malo organizovaniji, je li tako? Pa da. Jesmo, naravno. I ne samo to, već širili biznis, širili priču, izašli iz stana. To je bio prvi zove. Mi smo pričamo sve vreme da sam ja radio u stanu kao domaće radio. U svom stanu, domaće radio. U domaćem i na podu. I, na primjer, dešavalo se da ja ljudima iz Renjina, konkretno komitentima, prodajem kaiševe koji su dole na podu dok moji roditelji spavaju. Pa to ne bi niko trpeo. Onda, na primjer, ta farba kojom sam farbao... To smrdi. Osjećala se, da. Onda su komšija s trećeg sprata molili, kaže, ubi bre, pili će da oslepe, mislim. Ajde ti to radi i farbaj ti to kad mi nismo tu, kad smo mi na poslu, nemoj popodne da farbaš bre. Nije nam dobro. Pa, mislim, svega je tu bilo. Odradio sam na kuhinskom stolu, pa kako farbam to, tako udaramo, kako se o zidi, o vrata, pa to obruji, čuje se. A šta te teralo da ne odustaneš? Pa, prvo, izazov. Drugo, nemajući baš nekih opcionala i nemajući baš nekih opcija. Sve me je stiglo. Mislim, ono, gde sam zašao i kako se zove, eto ti Siniša, eto ti sad pa radi, eto ti tvoj biznis, eto ti tvoje, tako dalje, tako dalje. I onda sam krenuo i pomogao se sa torbama. Počeli smo da radimo torbe, a prva torba je bila ranac. Neverovatno, ali mi smo prvu torbu napravili tek 5 godina po tome što smo napravili prvi kajiš. Mnogi ljudi su rekli, pa dobro, ajde. Prvi izazov je bio uopšte prodati novosadskim budicima i beogradskim kajiše. Šta će nam kajiše? Ko me to treba? Ko to nosi? I onda sam ja išao, pričao, demonstrirao, ostavljao ih tamo na komisijon. Kad su ljudi vidjeli da to ima interesovanja za to, onda su počeli da dolaze kod nas. Pojavili su se prvi distributeri na sajmovima, poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu, da ne verujete. I onda nisu hteli da nas ofiraju, nisu hteli kažu čiji je to, pa su rekli španski ili italijanski su. Pa je naš prijatelj iz Beograda, koji je držao Cotton Club, prodavao i kupovao naše kajiševe kojemu izvesni Miloš iz Novog Sada prodao kao španske. Jer je tako španski prizvuk je bio. I on je to kupao 2 godine dok nije otkrio i provalio da se radi o jednoj firmi skromnoj koja radi u stanu. I onda smo imali vrlo disciplinovane, uzorne i vrlo kapacitivne kupce iz Beograda. I kad si shvatio da ste dostigli tu zelenu granu? Pa još nisam. Zelena grana. Šta znači zelena grana? Mislim, stalno ispitujemo granice i mogućnosti. Mi smo, na primjer, sad smo se toliko već osmelili, drznuli i tako dalje, da, na primjer, dobavljači opreme naše. Nijedan uređaj, nijedna mašina ne dolazi fabrička u manul. Već mi odemo, probamo ih, odnosimo zahteve, šta nam treba i one sve dožive fabričke modifikacije. Tako da su mnoge modifikacije koje smo mi uneli, gdje ljudi ne znaju to, rađene od strane manula. Na primjer, jedna situacija, firma se zove Ćukani, u okolini Firence, i mi smo tražili uzore kako i na koji način bi radili male kožne kofere. Probali smo s jednom mašinom, sada ne objašnjavam suviše stručno, da se šije kroz meso, da se ne vidi štep donji, samo gornji da se vidi, što je i većina kofera rađena. Sve te mašine su rađene u Bačkoj Palanci, u Novom Sadu, što se tiče Vojvodine, i sve su revnosno izlupane. Nijedna više nije preživjela, nijedna mašina nema. Ne znam, ne možete ni da vidite tehniku i tehnologiju kako su one radile, zato što su prodate u staro gvožđe. I onda smo se mi tragom tih mašina otišli i obrali u Italiji. I kako se zove, došli smo i ovi su nas gledali ovako netrimice. Ja mislim, šta smo sad promašili? Kaže, ali vi imate nekog Louis Vuittonu? Kažem, pa nemamo. Pa kaže, Louis Vuitton je bio pre 7 dana s tim zahtevom. Tako da smo inovativni, kako kažem, intuitivni. I naša intuicija nadilazi možda potrebe sada tržišta. U ovom trenutku radimo fascinantne neke stvari. Eksperimentišemo sa galvo laserima, to su laseri sa ogledalima, koji su 40 puta brže od klasičnih lasera. I imamo baš montažu i Kinez je
odnosno Kinezi su na placu i montiraju tu mašinu koju smo im uplatili pre godinu dana. Ali opet se radi po našim željama i ono što smo uradili kad smo pokazali ljudima iz Kine, onda, pošto je firma iz Wuhana, direkcija, izvesna Monika, koja je direktor prodaje, tražila da mi to slikamo i da pošaljamo da vide o čemu se radi, kako bi se hvalili, kako bi to uvrstili u svoju referentnost i tako dalje. Hoću vam kažem da baš smo onako... Ponosan si? Pa ne možda toliko ponosan, to je onako više... Ajde, malo sam zaličio na Čaleta. Kako se zove, on je to isto radio. On je to isto radio. Decenijama. Je to isto radio, ja sam to gledao. Mislim, to nije ništa posebno, ništa za mene. Meni je čudo kako neko nije. A kako je tvoj otac reagovao kada si ovako krenuo eksponencijalno napred? Pa nikako. Mislim, nije teo me pohvali. Nije teo troši reči na mene, da. Nikad me nije pohvalio. Nikad. Nije me nikad pomagao. Ma ne, on je takav bio. Ja sam to znao. Ja sam inađija. I ako me pohvališ, potonem. Niko se još nije leba najao tapšanje po leđima. Znači, loša je ova emisija do sada, baš loše nešto pričaš. Pa ne. Zatvorio si se. Nisam. Pa sad ja idem sa tim, neću da te pohvalim. Da, relativno mali broj pohvala i selektivno je dolazi do mene i nakloniji sam problemima koje treba rešiti. Ok, pohvala sama za sebe, u redu. To ja vidim i po pazarima. To vidim po svemu. Mi sad imamo 10 lokala, preko 70 komitenata na veliko. Nema malte ne komitenta da ne prodajemo. To je naša referentnost. Ali ja to vidim, ne treba mi pohvala. Šta će mi pohvala kad neko ko ne zna ko sam ja, a ja sam se trudio sve ove godine da ljudi ne znaju ko sam ja, išao sam ispod svakog radara, tako da ovo je retkost da gostujem u emisiji, da se otvaram i da pričam ovakve stvari. Amatorio sam. Amatorio si, to izgleda. Pa i ti mi kažeš. Pa dobro, to mi žena kaže. A ti se trudiš da ispraviš neke greške što je tvoj ćale radio prema tebi, prema svojoj deci? Pa ne, deca su još jako mala. Ja moram da kažem, ja sam se oženio sa 65 godina. Prvi put u životu. Znači, bio si mladoženja? Ja sam sad mlad tata. Imam dete od 5 godina i dete od godinu i po dana, sinovi. I radim na trećem. Tako da imam za suprugu jednu divnu, divnu, divnu mladu ženu koja se usudila da me... Ti si baš čekao da se oženiš? Zadnji čas, 12.5. Ovo su produžeci. Da konačno budeš zreo muškarac? Da, jesam. Ja sam prezreo. Malo sam prezreo. Kako se zove, supruga je mlađa od mene 31 godinu. To kažu da je to idealna razlika. Za koga? Za žene ili za muškarce? Ne znam to. Ali ćeš da pokušaš da decu hvališ? Da hvalim decu? Da. Da. Moja supruga to radi. Moja supruga to radi. Stalno, svaki dan. Oni prosto plaču kad nešto ne mogu da uradi. Ja ih gledam, mislim, pa sad će dobiti batina i ti i oni, kako se zove. Znači, nemoj ih baš toliko maziti. Mislim, daj li malo paprike, što kažu u žargonu, daj malo vatre. Nemoj sad baš jao, sine, pa ajde probaj ponovo, ljubite. Moja majka takva bila. Ali nije mogla dođe da izražaje od mog oca. Otac ti je bio tiranin. Otprilike. Znači, a majka me je budila po pola sata. Pa ustani, sine. Pa ajde, sine. Pa ajde. Treba da ideš na fakultet. I ja sam okrenuo na drugu stranu. Kakav fakultet, kako šta. Mislim, majka je bila mnogo strpljiva, mnogo je živaca imala i mnogo rano sam je izgubio, prije 40 godina. Nije doživjela da vidi sve ovo. Otac jeste delom. Ona bi bila presrećna i ponosna. Ja mislim da da. Ja mislim da da. Žao mi je zbog toga. Žao mi je što, eto, tako se završilo, tako je bilo, Bože moj. Kako se živi smo ljudi, ko zna i ja dok li ću i kako ću. Trudim se da živim zdravo, trudim se da budem i da imam relativno zdrav život. Trudim se da trajem toj deci dok li ću im trajati, ali definitivno u vojsku ih neću ispratiti. Taj teret i sve to će pasti na moju suprugu. Šta ti može da im daš? Pa mogu da im dam sve to što je meni moj otac dao. Mislim, sve sem srdžbe i sve sem inata i tako dalje. Mogu da ih zavedem, mogu da ih odvedem, mogu da im pokažem, mogu da ih naučim, mogu da ih vodim sa sobom svuda i uvek. Znači, sve ono što je meni moj tata radio. I iznad svega možeš i treba da im daš ljubav. Naravno. Pa ljubav je nešto nesporno.
Mislim, a kako pokazati ljubav? To je pitanje kao roditelj, pogotovo kad si odrastao na drugi način. Verujte da i oni tako mali kapiraju da ja glumim. Glumiš strogoću? Ma da, ja se kao nešto mrštim, on se smeje, dođe, zagrli me, poljubi me. Mama uvati odmah telefon da slika. Čak i neki put i ljubomorna. Kad se dete zaleti, ona misli trči ka njoj, on trči ka meni. Tako. Znači sad se topiš? Ja, pa ja iscurim gotovo. To, tako se punim. Tako se punim. I zahvaljujući tome, evo ja i sa 70 godina koliko imam. Još nemaš? Još nemam, imaću. Pa dobro. Okay. Za par meseci? Da. Elem, kako god, mislim, postoji definitivno ta energija i to mi daju deca. Voleo bih da imam i ćerkicu, pošto kažu da to je neko nezamenljivo iskustvo. Još si mlad. Pa da, radit ću na tome. Ja imam 3 ćerke i sina, tako da sam bolje za tebe. Pa pričat ćeš mi kako to. Da. Ja mislim da je blago imati ćerku. Sinovi su malo, kako kažem, ono, muškarci imaju te muške igre. Mama kaže, Bože, kako se to igra? Mislim, kako se oni to igraju? Pa šta je to? Mislim, tuku se, udaraju se, grizu se, ne mogu ja me drugu. Mislim, takvi su muškarci. Vežbaju da budu muškarci, da i sutra. Roditelji, što kaže staratelji, da upravljaju porodicama, da donesu blagodet sa onim kime budu bili, tako da verujem da će tako i biti. Biće. Naravno. Druga tvoja strast je i vrlo interesantna, skoro obsesivna. To je skupljanje predmeta, tvoji artefakti, muzej koji imaš i to je fascinantna meni bila činjenica kad sam to saznao da tu imaš preko 150.000 različitih artikala. Kad sam pokušao moje ženi to da objasnim šta sve skupljaš, nisam uspeo zato što sve ima. Pa svašta nešto. Kakav je koncept tog muzeja? Pa koncept je ono što su drugi muzeji, da me ne zamere, propustili priliku da skupe. I to je ono što je najpre propalo. I sad vi, ja sam se scenografski bavio muzejem. Znači, period između dva velika svetska rata, jedna renesansa bavljenja i medicine, i tehnike, i nauke. I ja sam sve što može da opiše taj jedan period skupio. Ljudi koji se bave takozvanom industrijskom arheologijom, a ja sam to prvi put čuo pre par godina, mislio sam se neko šali sa mnom. Objasni šta je taj industrijska arheologija. Pa industrija, ono sve, to su mašine, stare aparati, mašine, uređaji, sva ona pomagala koji se čovjek odricao od rada. Sve što je pomagalo čovjeku da dođe do određenih rezultata. Mašine, vozila, uređaji, mašine za pravljenje kola, mašine za pravljenje razni mlinovi i tako dalje. I ja sam, to opet kažem, vraćam se na Veselina mog oca, po uzoru na njega, pošto je on mašinac bio, to je uspomena i spomen njega, skupio gomilu tih stvari koje me asociraju, ali su generacijski pomerena za 50 godina. Tako da sam ja skupio dosta te industrijske arheologije, dobio jako dobre recenzije. Izvesni gospodin, zove se tada i brate, Slovenac, koji je u posjeti bio u Novom Sadu, tragajući za tim recidivima. Kako se industrijske arheologije, čuo i za nas, došao u naš muzej, zblanuo se. Kaže, ja sam doslovno glasio ovako nekako mail koji nam je posle, kao thank you pismo poslao. Ja kaže, ja sam završio, doktorirao u Engleskoj i ništa slično u Engleskoj nisam video dok kod vas. Vi ste jedan muzej u podmakloj fazi industrijske arheologije. Nastavite tako. Šta još ima tamo? Pa ima ono što čega smo se mi odricali, a to je istorije. Jako puno Titovih bista i bista narodnih junaka. Heroja. Mislim, heroja, da. Socijalizma. Socijalizmus, da. Elem, to je sve završilo na otpadu. Ja sam tih godina, to je bilo 3, 4, 5 godina, taj talas, pohodio muzeje i kupovao u bescenje. Ako vam kažem da jedna Titova bista, Lojze Dolinar, arhitekta i vajar, slovenački je to radio, se nalazila u maršalkama. To je dosta ozbiljna, 60 kila teška, koja se prodaje na hrvatski... Kilo? Ne, samo na... Da, 60 kila, ali prodaje se kao artefakt, prodaje se kao Tito, pošto sad odjednom Slovenci su poludeli i Hrvati su poludeli za Titom. Ništa mi nije bistro, ali to je sad neka druga priča. Ja imam 4 takve, ja sam kupio za 100 eura
komad, znači 400 eura, prodaje se za 15.000 eura. Pa sada vi vidite. Mislim, šta smo mi kao Jugoslavija, pa kasnije Srbija, čega smo se mi odrekli i koliko smo mi para mogli. Češka je to uradila mnogo pametnije. Oni su počeli da prodaju. Licitacije su pravili. I uzeli su zamašne pare. Mi smo se odrekli vozila. Mi smo se odrekli tenkova. Mi smo se odrekli oružja. Sve smo zapucavali i sekli. Sve su to muzeji po svetu kupovali. Zašto? Jer mi smo posle iskrcanja na Normandiju kao pomoć od saveznika dobili i ostavili su sva vozila, sve kamione, sve i vratili su se s rukama u džepovima. Sve je ostavljeno, čak i uniforme. Mi smo sve to imali i to je sve bilo u našim magazinima. To svaka ta kasana, Kragujevac, sve one firme koje su bile inženjerski sa prefiksom, razumete, na inženjersko gde su držali mostove, gde su držali te rasklapajuće kamione, vozila, kampanjole, su bili mali muzeji. Mi smo to sve uništili. Dobro, mi smo eksperti da uništavamo tu neku svoju prošlost kako bi mogli da kreiramo novu prošlost. Naravno. Ne samo to, ispred jednog muzeja, sa neću reći koje, nalazio se Sherman tank. Čuveni tank. Da, i oni su se, meni su pozvali i rekli daj nađi rešenja za ovog Shermana, hoćemo da ga se oslobodimo. Daćemo ti ga na čuvanje i tako dalje. Mislim, hoće vam kažem, niđe veze nema. A gde ti to čuvaš sve te tih 150, jer to nije 150.000 sličica ili malih predmeta, to ima, ja sam vidio samo deo te... Da, ja sam jedan od većih zakupaca u poslovnom prostoru, u bivšem poslovnom prostoru, sada za imovinu, ne znam kako se zove. I mi smo najveći zakupac površinski, sa preko 2.500 kvadratnih metara. Sve se nalazi u tom magazinu, delo se nalazi kod nas na parceli, deo kod mene kući, deo se nalazi u Italiji, to još uvijek nisam povukao. Imam u Engleskoj dvoje vozila, to isto još nisam povukao, motore i kola. Ja sam mislio nekako naivno da ćemo mi vrlo brzo u Evropu, jer sam počeo kupujem, misleći ja ću to preterati samo, da? Međutim, to je ostalo tamo i to je tamo već čami 20-ta godina. Ali red je, mislim, upozoravaju me ljudi koji su bili domaćini da to sklonim. Kako zove da ih opterećuje, da bi mogli te garaže da izdaju ili da ih oni koriste. A ja prosto ih okupirao sa nekim mojim artefaktima. Ali imaš plan da napraviš neki muzej da se to objedini izložbeni prostor? Da. Ja sam imao tih nastupa u okviru Noći muzeja i prezentacije, samo kako bi pokazao kako se zove ljudima o čemu se sve tu radi. I imao sam par priznatih i poznatih izložbi. Jedna se zvala Manol 05, 2005. godine. Gde je celo dvorište od hektar trave bilo zauzeto sa svetlima i zvukom, bilo zauzeto sa skulpturama živoćih umetnika. Imali smo in situ 2007. godine, jednu od hala koju smo napravili, sa stvarima koje su nađene na licu mesta, tako se zvao taj koncept, koji 20 godina pre toga nije bio. Od strane Muzeja savremene umetnosti sa gospodinom Živko Grozdanićem, koji je bio direktor muzeja, a inače gospodin Živko Grozdanić je bio komesar izložbe naše kad smo prvi put dobili UNCREDIT-ovu nagradu u Veneciji. I tad je prvi put uopšte da smo dobili neku nagradu u Veneciji u okviru manifestacije kulture. A kada hoćeš da napraviš neku stalnu izložbu? Da, samo tražimo prostor. S time što svaki put, kad god pričam sa nadležnima, prvo mi trebalo 3.000. Pa onda kad u sljedećem ciklusu, kad su krenuli ponovo razgovori pregovori, trebamo imamo 5.000. Pa u sljedećem ciklusu je to bilo 7.000. A problem u njima ili u tebi? U meni. U meni. Zato što jako brzo nabavljam stvari, jako brzo se širimo. Mi smo se širili stopom po KPMG-u, revizorskoj kući američkoj. Mi smo imali takozvanu dramatičnu stopu rasta. Svake godine smo rasli sa stopom od 20 do 30%. To je neprimerena stopa rasta za zanatske firme i opšte firme. U ekonomiji to je neprimereno. To nešto nije u redu i nije zdravo. Zdravo je 5, 6, 7, 8%, to je ok, podnošljivo. To su zdrave firme, a mi ispadamo nezdrava firma. Zato što se svake godine širimo.
A šta te više zabavlja, klasični manuel ili ovoj muzički deo? Jedno i drugo mi čini veselim. Zato što sam ja i ovo... Prvo sam ja skupio artefakte i donosio u firmu. I onda sam pomešao muzej i ljudi nisu znali da li je to muzej ili firma. I zbunjivali su se. I rekli su, pa dobro, šta više voliš? Ja sam rekao, pa to je jedinstveni koncept. I kad sam ukapirao da to ne održivo, onda sam odvojio sam manuel od muzeja. Napravili smo firmu i nabildovali firmu, a muzej sklonio tamo gdje smo imali zakupljene prostore. I onda smo to proširivali, sklapali te brodove, stara fabrika. Petar Drapšin iz Novog Sada koja se preselila za Futog, to je mjesto kraj Novog Sada. I mi smo okupirali celu jednu zgradu, najveću zgradu, najveće kapacitete zgrade smo okupirali s artefaktima. I onda, naravno, sve to što smo iselili, popunili s mašinama i sa ljudima. I sad ponovo, sljedeći projekat je vraćanje na staro, odnosno mešanje muzeja i firme. Tako da vi, krećući se kroz muzej, imate kontakt sa ljudima. I taj projekat smo i napravili, gdje sam ja taj projekat eksponirao i predstavio nadležnima u toj nekoj zameni koja se trebala desiti između manuala i grada Novog Sada uz pomoć revizorske kuće KPMG. Jer ja sam pitao koja firma radi procene za grad. Mislim, ne želeće da eksperimentišem, nego jednostavno neko ko radi, u koga imaju poverenja, da proceni po evropskim nekim standardima. Međutim, to je tako prošlo ispod radara i ništa se nije desilo, ništa strašno. Tako da smatram da sam ja kriv. Ja sam kriv. Vidi, još si mlad, ima vremena da je to. Naravno. A pitanje je jedno, šta tebe sad čini srećnim? Šta me čini sretnim? Pa čine me sretnim deca i porodica. Na prvo mesto? Na prvo mesto. Pre svega. To je, mislim, ono, kako se zove po onom Balaševićevskom, to je nešto što... A kada bi sad mogu da vratiš unazad, kome bi podigao spomenik koji je najzaslužniji za ovo što si... Roditeljima. Roditeljima. Roditeljima i žao mi je što to nisu doživjeli. Žao mi je i ja ću dići spomenik roditeljima. Preko ovog muzeja? Preko muzeja. Na svakom od njih na svoj način. I na kraju još dva, tri pitanja. Proste, može jedna digresija. Kako da ne? Znači, majka mi je geodeta bila. Ja sam skupio najviše artefakata iz oblasti geodezije. Poznati. Znači, ne znam da je jedan muzej nauke i tehnike ima toliko artefakata kao ja. Imam preko 1000. I poseban kornjač sam posvetio majici. Lepo. Dirljivo? Dirljivo i baš lepo. A koji bi ti dao savjet, recimo, mladima koji hoće da uspeju u životu? Šta da rade? Pa manje da pričaju, više da rade. Manje se bave, razumete, nekim stvarima. Mislim, postalo je moderno sjediti u kafiću i pričati i palamuditi. Ja kad odem i kad vidim koliko ljudi sedi po kafićima, i moje vreme koje je sedeo po kafanama. Pa to su samo besprizorni ljudi sedeli. Lumper, proletarijat, pijandure, penzioneri. Danas najviše omladine ima. Šta radi to ljudi? Šta radi ti ljudi? Čime se bave? Šta im je strategija? Gde će? Da li vide tržište rade napolje ili ovde? Ako misle ovde da žive i rade. Pa ja bih preporučio svima da rade ovde. Pa ne možete vi ići Englezima, Engleze učiti nekoj nauci, tehnici, istoriji. Možete u Srbiji biti, u Srbiji trajati. Srbija vapi za mladim ljudima. Kao i na kraju i cijela Evropa. Znači, ostate ovdje, pravite ovdje. Sve to što ste prodali, to znanje, zbog čega ste otišli, neko s razlogom, neko bez razloga, ostanite ovdje, budite patriota. Nije važna više ni politika, nije važno. Ni omeđenje, nije važno ni geografija, nije važno ništa. Budite ovdje. Budite ovdje, napravite sebi lepu priču. Napravite svoje deci lepu priču. Napravite svojim roditeljima lepši i pristojniji život od onoga što imaju. Siniša, mnogo ti hvala na ovom iskrenom razgovoru. Hvala tebi što si me pozvao. A otvorio si me na čudan način. Ne znam kako sad idem kući da razmišljam o čemu se ovdje radi. Ništa nisi lajao što ne valja. Bio si vrlo iskren i hvala ti na tome. Molim, i drugi put. Doviđenja. Ovo je bio Siniša Žarin i... Uživajte dalje gledajući i ovu emisiju i RTV Vojvodina. Hvala ti. Hvala tebi.